Slušaj, mama. Pa moram si ja malo vidit. E, jeste li spremne? Ja sam spreman za miritbe. Ma što će ti puška? Za miritbe, za svaki slučaj. E, za svaki slučaj ti nju nećeš nositi. Znaš već jednom šta je bilo s njom. Ženo božja, nosim je bez municije, da malo trti, uće nam strah u kosti. Rekla sam ti da zaboraviš da je imaš, inače će napred sjecalo. Ama, ženo božja, prazna je, pogledaj u cijecije, vidi. Ma bježi, i prazna može da pukne, si lud. Zete. Ponijećemo mi kolac. Jao, mama, draga, kakav kolac. Pa ljudi moji, ne idemo tamo da ratujemo. Idemo da vidimo samo je li Milica dobrovoljno otišla ili nije. Ako jeste. Joj, šta je tu je? Joj, šta sam do dočekao da mi se čečer uda za se sina na najvećeg neprijatelja. Ma ja mislim da su oni nju nagovorili. Mama, to ćemo danas vidjeti kad odemo. Da li je Milica dobrovoljno otišla ili nije? Oni su djeca, šta oni znaju šta je udaja i ženidba? Mama, a i ti si se udala u 17 godina. Jesam, a sam se pokajala odmah sutra. Ali ne može se vratiti. Eto. Gdje je ona sad? Gdje je ona sad? Evo sad će samo da se obuje. Šta se toliko obuva ko da je potkivaju? Ima četiri na noge. Dok ona dođe, Milica će dobiti djecu. I djeca će se završiti školu i poudavati i dobit će unučićad. Evo me, djeco, evo me! Hajde, mama, spremamo se stvarno sat vremena nikako da krenemo. Ja ne znam, baba, što ti uopšte ideš? Pa kako što idem? Pa jesam član porodice. Jesi, nažalost, moje. Mama, mogla si ti ostati, stvarno? Ja i Čedo ćemo to riješiti kako mi znam. Ne može! Ja moram tamo nešto reći. Ne ideš ti tamo da nešto rekneš, nego da koju potegneš. E, čula sam da trto ima dobru rakiju. Ne! Ne idem ja zbog rakije, ja idem zbog unuke. Unuke, pa ti bi zbog rakije potetenkle legla. U bunar bi na glavu skrkala se 40 metara. Oma, dosta je vas dvoje, i ti Čedomire. Pa kud si krenuo? Ko strašilo s ovim? Kućeš s ovim? Glavu skidaj, sve širne ne diraj. Znaš šta ti ne ličiš? Znaš ko kišnjak onaj gušter. Malaz! Pa gde si, spasioče moj, prijatelju? Ko je ovo? Otkud on ovdje? Joj! Joj, čekaj. Je li ovo onaj što je prodavao one kreme? Joj, da mu sad pokažem njegovog boga. Gusko jedna, ne. To je njegov brat, blizanac, policijski inspektor. Pričao sam ti, znaš da sam ga spasio kad ga je krkrkla struja. Dobro, to je taj, ali brz, što će on ovdje? Šta ja znam što će, smorži živi sa. E pa jedva te nađao, povrati me, dođi, padni mi na grudi da te izljubim. Dobro, ne moraš me sad ljubiti, brate. Što, kako da se ne ljubimo ljudi, pa vi znate da ovog čovjeka nije bilo, pa ja bi na nebu danas bio. Ovo je za tebe, izvoli. Pa hvala, nisi trebao. Kako nisam trebao, nemoj tako, ovo je pretpostavljam tvoja lepša polovina, jel tako? Da, to je moja polovna. Radan, drago mi je. Jelka, drago mi je. Ovo je pretpostavljam mama, jel? Ne, daj Bože, kakva moja mama, to je tata. Tata. Ta tašta, brate. A, tašta. Dobar dan, gospođi, ja sam Radan, drago mi je. Ja sam Danica. Drago mi je. A, jeli, otkud ti ovdje? E, pričao sam ti tu u susjednom selu, imam rođake, znaš. Aha. Evo me sa sinom, sam tu.
Ako velim, kad sam obišao njih, daj da obiđem mog prijatelja, mog spasioca. Nezgodno si vrijeme, došao, mi baš pošli u goste. A, ma nema problema, pa mogu ja da dođem drugi dan, znaš. Dobro, onda može drugi dan, znaš, sad se ne valja vraćati, da tako ka kažu. Nema problema, znaš šta, ja sam ovdje, dobio sam premještaj u Prijedoru, znaš. Napravit ću ovdje, pored vas, u susjednom selu, jednu lepu vikendicu, znaš šta, ima da bude ko bombona. Ima se viđamo svaki dan, ljudi moji. Pa baš mi je drago, bo ti svoj sese, srećan sam zbog toga. I meni isto, sve vas volim, ljudi, vidimo se, tu smo, družimo se, prijatno, sve najbolje. Sve do najbolje. Vidjenja. Prijatno. Hajde, sire. Hajde. A kako svaka bebena na ovome svijetu može meni glavu da se... Lijep neki čovjek. Jeli? Mi vidim. Baš ti se svi svidio. Pa šta hoćeš, fin čovjek? Evo, i Miloš te donio, šta? I Miloš te, a i guz su ti opipo. Ma budala, šta pričaš, jer nisam ništa osjetila. Nisi osjetila, kako je stisno kroz prste mu prošlo me meso, a ti ništa nisi osjetila. Pa ti si budala, daj vamo tu kesu, da ostavi mi da krenemo već jednom. Joj. Šta je? Dragi prijatelji. Polako ti s tim prijatelji. Još se ništa ne zna. Kako ne zna? Cijelo selo zna, vi ne znate. E pa to što mi znamo, to mi moramo da provjerimo. Čuti, baba, i ja govorim. To što mi znamo, to mi moramo da provjerimo. Pa to sam i ja rekla. Rekao sam ti, baba, čuti. Polako, prijatelji, samo polako. O, dobar dan, prijatelji! Pa dobro nam došli! Pa što ljude u kuću ne uvodiš, a? Dajte vi nama iskućano što ste nasilu uveli! Nismo mi nikoga nasilu uvodili. Ona je došla sama, drage volje. Da. To mi moramo da provjerimo. Baba, čuti, rekao sam ti, zapćite tu ko stožnu, ja govorim! Aj, skrate priču, vas dva. Radovanka. Jel naša Milica tu? Ma jeste, prijo, eno je u sobi. Nego, nemojte tako tu da mi stojite pred vratima. Mislit će svijet, Bog zna šta. Ođe ćemo mi tu stvar da riješimo. Ama žene, čutite, više ne može čovjek od vas doći do riječi, ima usta da vam zavet stotoniram. Pravo vam Radovanka kaže, ajte uđite u kuću, da porazgovaramo ko ljudi. Rto, ne ulazimo u kuću dok ne utvrdimo je li mi Milica u nju ušla do dobrovoljno. Dobro, prijatelj, evo sad ću je zvati. Milce! Aj, čeri, došli tvoji! Ajde, Snajka, neće ovi tvoji da uđu dok te ne vide. Milice, čeri, ja bile. Izvini, mama. Tu stani. Jel ti, mama, jesi li ti u ovu kuću ušla drage volje ili su tebe ovi oteli? Drage volje. Znači, drage volje. Drage. Nemamo mi onda šta tu pričati. Tako je. Imamo samo ući unutra, popiti, porazgovarati ko ljudi. Miloše, sine, da se udrvenio, ajde pozdrav se s prijateljima. Dobar dan. Slušaj, Mari, unuku da mi paziš i čuvaš, ješ čuo? Hoću, bako, hoću. Bravo, čupe. Ajde, prijatelji, dragi, kad već nećete unutra u kuću, ajde onda lijepo sjedite vamo u dvorište,
Pa da popijemo kafu, pa da nešto pojedemo, pa... Pa hvala, meni se smrklo, ne mogu ništa, ajmo kući. Nemoj tako, Čedo, prijatelju, pa šta će selo reći, došli pred kuću i vratili se, nemoj zbog djece. Hajde, i njoj bi bilo drago da ostanete i da porazgovaramo ko ljudi. Pravo ima moj trto, ma aj sjedite bar jedan sat. Pa jeste, Čedo, dobro ljudi kažu, kako ćemo se odmah vraćati, šta će svijet reći? Miloše! Sine, pones rakije, Radovanka, meze i kave, a vi, prijatelji, ajte u dvorište. Evo, sad ćemo mi, aj ti snaj kad nam pomogneš. Sad ćemo mi časkom sve da pripremimo. Ajte, Terto ima dobru rakiju. Tebi je baba rakija, najvažnije je gorivo. Čime, jebem te klekvento, mrš! Od, Bobi, Bobi. Ah, evo i moje tetke Bosiljke. Ajde, ljepotice moja, odsjedu ovdje do nas, odi, odi. Odi, tako. Dragi moji prijatelji. Lutka moja. Zdravo. Dragi moji prijatelji, dobro mi došli. Dobro mi došli i ajde da mi popijemo, da nazdravimo za našu djecu. Ajde. Šta je, prijatelju Čedo? Ajde popi. Ne mogu nešto me, zavrće me u sisirištu, to je suže želucu. Pijte vi. Znam ja da je tebi teško, oni su još mladi, djeca tako reći. Ali bolje da se uzmu sad kad se vole, nego da ostanu neudati i neoženjeni. Evo ti moje tetke Bosiljke, odličan primjer. Lijepe godine su u njoj, a još sura. Kad je tijela da se uda, njeni nisu dali. Rekli joj, neš za njega, pa makar se nikad ne udala. I osta jadna nenačeta. A gadno je to, znaš, kad ti roditelji određuju šta da radiš. Ja nisam slušala, ja sam otišla sa 16 godina. I evo šta mi fali. Tako, eto, a da slušala svoje stare i ti bi ostala stara cura. Ali ja ću moju tetku udati, ako Bog da, ne kažem ja, bilo je tu prosaca, znaš, bilo je svakakvi, ali sam ja to sve rastiro. Moja tetka treba jednog pravog muškarca, dolazili neki Amerikanci, neki penzioneri. Amerikanci? O, jesti, da nije Brad Pitt bio. O, nije taj, svakako, ali ja sam to sve rastiro, moja tetka je jedna čestita žena, poštena, vrijedna. Juče sa mnom cijelo prije podne krmke ganjalo. Provali, tijeli se razbježat po selu, da ne bi tetke, on bi, ona sve polet tamo, polet vamo i sve isjavi u svinjac. Ona polet tamo, polet vamo, na čemu, na metli, aj trtare moje priče. Ama jeste očio mi tvojih. Kako je na tim štakama trčala? A ja sam se čudio, baka prio, svojim očima nisam mogao vjerovat, krstio sam se ovako, s obe ruke, ali moja tetka kotica trkačica. A kad je kotitica trkačica, što je ne upišeš u atletski klub, pa nek trči maraton? Dobra ti je ideja, Čedo, tetka, od prvog ideš na atletku. Tako je. Evo kafice, ajde izvolite. Ajde da mi popijemo. Jes, da popijem. Da nazdravimo za našu djecu. Ajde. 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 Aj, živili. Aj. Ženo, jesi ti pripremila ručak? A još jutros jesam. A joj, nećemo mi ručati. Sješćemo još malo pa ćemo ići kući. Hvala vam, imamo nekog po posla, pa ne možemo se zadržavati. Nema šanse, evo da ostanete na ručku. Ja klao jutros krmče za vas. Jes,
Pa mi sve sjedimo pa mislimo šta ćemo za ručak, šta ćemo, kaže moj čovjek. Ispećemo, brate, prase. A joj, niste trebali zbog nas klati prase. E, kako nismo, prijo, draga, pa niste vi nama bilo ko. A dobro, šta klati prase, šta ti ono krivo? Mogu ste ga prodat na pijac za rad koju paparu? Pravo da ti kažem, prijatelju, mi smo njega i čel prodat, ali nije niko tio da kupi. Malko bagavo u jednu nogu, tako ko ti. Šta pričaš ti, Radovanka? Nemojte vi nju slušat, nema ona pojma, ona ne zna koliko mi krmčadi imamo u svincu. 30 krmčadi mi imamo, ja sam mogao da biram koji sam tio. Neće ja svojim prijateljima tamo neko bagao, to sam prodao ženska glava i sam trekao. Pa koga je kupio? Kupio ga Đuro. Pa koji Đuro? Onaj što ga je guru. Ajde, diš se da donesemo ručak, ajde Miloše i ti. Tetka, ti sjedi, ti se jutros natrkala, odmaraj. Sad ću. Eto mu, prijatelja, eto ga, zaklonam bagavu prase. Pa trto kolje prase samo kad je u kući neko bolestan ili kad je prase bolesno. Možda ima trihinelozu. Mi smo pitali u koju je nogu bagavao. Jo, mama draga, ko da je to važno? Žena Bože, kakve veze ima u koju je nogu bagavao? Ima, da ne pojedem tu nogicu koja je bagava. Mama, ko da ćeš ti na tanjiru da znaš ko je koja nogica? Ja predlažem da dok nisu tu, da vatamo maglu, dok nas ova baba stigne, mi smo kod kuće. To bi bilo najbolje, ali nema smisla. Nema smisla zbog Milice. Pa znaš kako bi njoj bilo teško. Neću ja zbog moje unuke nikuda idem. Ja ću ako treba i tu bagavu nogu da pojedem. Jes, i popit ćeš pletu, rarakije. Pa ja to, zete, da pripremim organizam za to. Šta si ti ono kazao? Za trihinelozu. Za trihine. U tvom baba organizmu ima to toliko rakije da je spreman za zmiju šarku. Da upadne u njega bilo bi kao u sonu kiselinu. Uđužiš! Dobar ovaj šepo, mama. Jesi neki šaljivđija, pa prijo. A prijo, što ti jedeš samo ta rebarca? Pa de uzmi malo krtine od buta. Neka, meni rebarca najslađa. A ti, prijatelju? Pa što malo mesa ne uzmeš, udario, brate, po toj salati ko zec. Prijo, ne smijem, masna mi krv, pa mi doktor zabranio. Aj ti doktori svašta izmišljaju. Ja. Ako ti je zabranio masno, nije zabranio ljuto. Ajde, živio ti. Živio, ajde. Jestvala, da ubijemo tu trihine. Lozu! Kakvu trihine lozu, baba Prijo, šta pričaš ti? Pusti je trto, baba to misli na lozu, rakiju, ne znaš šta priča. Aj, živio! Aj, živio, Prijo, živla i ti, ajde. Neka, ja sam popila jednu, dosta. Aj, pa na dvije noge si došla, popi bar još jednu. Pa da. Ajde, banja se, ako će Prija. Evo, mogla bi. Ajde, uzdravlje nas i naše djece. Živio, uzdravlje. Video je moje, što starija, sve vi više liči na mater. A što? Šta fali? Pa lijepa na majku. Nisam prio mislio na ljepotu, nego na cucug. Što starija, izvrće svaku ukap kom materijoj. Daj, zete, ne šegaj se sa mnom, ridi da se nazdravi s prijateljem. Tako je, prio. Imaš dobru taštu, čedo, trebaš joj biti zahvalan što ti je rodila ovako lijepu ženu. A baš je lijepa. Pogledaj kako je ista njena majka. Isto ako moj Miloš. Isti čača, pametan amater, lijep na mene. Hajde, bješ, trto. On uopšte liči na tebe. U tebe tati tintara, kod cocin bubanja, u njega kogu glavica, kogu psa. Kako ne liči, isti ja iz mlađi dana. Jes visinom povuku na baba bosu, ali pljunu ti ja. Onako je to tvoj. Ja glavu stavljam na presjecalo. Jo, prijatelju. Što pričaš to?
Joj, izvinite, molim vas, on kad popije dvije, tri, on uopšte ne zna šta priča. Pa ti, prijatelj, če doćeš da kažeš da Miloš nije moje dijete? Na tebe je registrovan, ali tvoj nije sigurno. Nisam siguran, nijesu li moja djeca, moja, kamo šta to drugo, ajde. Ju, gospode Bože! Šta je, gospode Bože? A sjećate se vi oni diskača po seoskim domovima? Ja, igranke. Šta je nas dvije? Pa u neko doba, u ponoć, nestane struje. Niko ne ide kući, niko ne izlazi iz sale. Unutra mrak i ko koga dovati? Prijatelju, šta je? Aj, pa i vas, dvije ste učestvovali u tim igrankama, a? I sad samo u onom mraku neko vikne. Za minut dolazi struja. Koko fol njemu javili iz električnog, a on izvrnuo se sigurač. Ja kad nastane dizanje lalača, kopčanje kajšova, bluza, grudnjaka, vraćaj frizure. Dođe svjetlo, a tvoja cura na drugom kraju sale, tamo s nekim, E pa znaš šta, prijatelju, struje je nestajalo zato što su nam bandere bile krive. Da, bile krive, sve onako iskerene, pa onda one žice onako udarale jedna u drugu i sve sjevalo. Sjevali su priprio, goli guzovi i sudarali se pod isku skaka kaču. Ju, gospode Bože, Čedomire, šta pričaš pred ovim djetetom? Struje jeste nestajalo, ali ja se toga oregijanja ne sjećam. Ne sjećaš? No. Ja se sjećaš kad onda dođe sto struja, a ti zakokoračio Petru Čoletovu. A kad drugi put došla struja, šta si ti radio iza guzice Mare Stojanove? Mi mijenjao ženi, licnu! Ma šta pričate ljudi, pa prestanite sa iznošenjem tog prljavog veša, sramota je pred djetetom. Imate li šta pametnije za pričati? Da. Tako je, prijo, ajde da mi popijemo po jednu, Miloše sine sipaj. Ej, prijatelji, prika, dobra ti rakija, samo malo rijetka. Šta kažeš baba, rijetka trakija, Miloše sine, babi poduplaj. Šta radiš? Evo, brišim suđe. Da ti pomognem? Ma ne treba, mogu ja sama. Pa, kad završiš, izađi da sjednimo malo. Ma neću zbog tate, jel sve u redu, ne sveđaju se. Oni? Ma, sve u redu, kako neće biti, rakija ih pomirila. Eto. Pa, ti kad završiš, izađi. Važi. Aj, to je vrola siromašnog sina. Živio, priprika! Au, Bože, pa ja zaboravila na kolače, a jutro sam ih specijalno zbog vas pekla. Evo sad ću ja. Prijo, ako su specijalno za nas poreni, ajde, doneši, ajde, što moja Radovanka zna napravit kolače, to je čudo jedno, da. E, može li da mi popijemo još po jednu? Baba Prijo, može? Može! Miloše, sine, sipaj, babi. Sipaj tamo gdje ide! Polako, vi, bit će vam puno. Ej, puno je samo kad tuku, što ono kažu Prijo, za ovakvu priliku nikad nije dosta. Ajde, živio. Evo kolača. Evo, izvolite. Ajde. Nisu ništa posebno, obični keksići, malko mi se i prepekli. Ne. Ajde da probamo. Ne. Ajde, samo se služite, ajde. A, ti što Šta bi je Prijo? Puša mi zub. Pa kako? Tvrdo ko kamen. Jo da zagrizem ono puče. Čekaj, Prijo.
Dobar, prijo, samo ga treba malo mamacolom holu lupati prije je jela. Joj, 1000 puta sam ti rekao, ne moš staviti kolače u rernu i otići okopavat baštu. Tako ona stalo nešto. Stavi kolaže, ode nekim drugim poslom. I tako mi moramo, kruh moramo satarom presjecati, a ovi kolači moramo i otkiseljavati, razumiješ ti. A pita sam vijača ko armatura 12-ica. Aj šut tu. Prijo, je lošlo puno zuba? Ma, neko malo napuko. Baba, ti nemoj slučajno da bijela kolače. Ako ti pukne proteza, ode 500 mama maraka. E, Radovanka, Radovanka, zemlja se radovala. Ajde da mi popijemo još po jednu. Zete, sipaj, rakija je ovdje najbe bezbjednija. Jes, ajde. Da nas, drago. Ajde. Živjeli. Živjeli. Živio se, zete. Jebo ti sarenu ždrezdrijebe. Ajde. Mama, pa da ne lapi. Ajmo dizat Čedu. Pa nemoj još, možemo mi još malo sjediti. Miloše, de sine, uspi babi još jednu rakiju. Aha, hoću joj odmah. De, dobro je više, dobro je. Ajde još jednu za puta, šta? Čedo, Čedo, ustaj, ajmo. A gdje? Kući. A gdje smo sad? Pa u gostima smo. Kod koga? Pa kod Radovanke i Trte. Šta? Kod onog džubreta očovjeka Trte? Ma, čuti. Šta ćemo mi kod Trte? Pa došli da vidimo našu Milicu. Mi Milicu? A šta će mi Milica kod Trte? A udala se za Miloša. Miloša? Trtinog Miloša? Da, malog Miloša. Onog malog čupa za sina onog govneta oča čovjeka, mog najvećeg neprijatelja. Te, čuti, on nam je sad prijatelj. A, ko to mene pominje? Ja te... Ko pominje Trtu? Ja te pominjem. Uviš ti. Ja sam Čedo. Čedo, otkud ti ovdje? Nemam pojma. Ne znam ni što sam došao. Radovanka, gdje si? Evo me, šta je? Šta će ovaj konj u našoj kući? Ama, čuti, čovječe. To su nam sad prijatelji. O kakvi prijatelji, šta pričaš ti? Pa tako lijepo. Naš Miloš oženio njihovu Milicu. Miloše, sine, joj, zar nije ovo sjeme da uđe u našu kuću? Aj, čuti kad te molim. Joj, zar da se orodim sa ovim nečovjekom što mi je obećao, što me zajebo za krmaču prasilsku. Obećao je dat meni, a onda je za 20 maraka skuplje prodao stoli međašu. A što si ti, pede, dečino, jedna meni prodao kravu sa kljastavom sisicom. Pa falio je to do neba, a ona daje 2 deci mlijeka dnevno. Ama, šuti, džubre, jedno čovjeka, ja tebi nikad neću zaboraviti kad si mi pušku dvocijevku uprcivo. Džubre, jedno! Dosta je bilo i tvoga. Nemoj da mi vrijeđaš, zet. To, baba, udri ga šakom. Zjebovno! Šta ti hoćeš, pjandru matura? Ja matura?
Nemoj da te razbijem ko beba zvečku zvuk! Ej! Stante, ljudi! Mama, dosta je, pobogu! Radovanka, daj mi sikiru da rasjeram ovu gamad! E, ovo je prevršilo sve mjere! Jadno moje dijete u kakvoj kući ostaje! E, pa u boljoj od one iz kakve je došlo prio! Mama, prti Čedu! Prti Čedu, ajmo kući! Kući! Miloše, ajte! Hvataj oca za ruku i vod ga u kuću. Ma mogu ja. Ajmo se. Idu u kuću. Pravo. Čekaj, neko mi je magare se odvezalo. Pa opustio se! Zar ga nećemo u sobu? Ma kako sobu? Nek spava od u kuhinji. Sa mnom neće. Neće noća svaki smrdi korak iz kobure. Jo, Milice, sine! Čeđero! Ma baba! Čedo, i sam vidiš da nikako ne možemo skupiti pare. Da nabacimo kuću, da je malo proširimo. A što ne možemo? Zato što ne možda zaradimo pare. A šta ste odlučila da se baciš u neki biznis? Ma neću ja u biznis, neću. Ja hoću i odu u Njemačku na 3 mjeseca. Šta? Pa koga će ona to tamo služiti? Da izvineš, koga? Nekog za Gonđiju. Ti baš čvrsto odlučila. Jesam, Milka, da čvršće ne može. Dobro, nek ti bude, probaj. Trebaš da mi učiniš jednu uslugu. Aha, uslugu. Ajde, kakvu uslugu? Pa, ja ću tebi pošteno platiti. Onu? Da, kad ljudi pričaju po selu, da ti to znaš, najbolje odraditi. Boga mi, na kraju tog puta tebe čeka neki čovjek. Sam da vidim. 6. Pa ovaj čovjek nije dobar. Ajoho, evo ga, pokrenuo se. Slušaj, Čedomire, znam da izmišljaš, ne bi li ja odustala od puta.
Ženo, ne izmišljam, ma matere mi, to je, neka kamenčina od 4 kile, pa na zboru mene bacaju kamena s ramena. Pa doktoru nije trebao ni ultrazvuk, samo čovjek upalio bateriju i vidio ka mušnicu. I ćeo me odmah opepesati, a ja kažem, ne diraj me, šta, ma kaže, ne moraš ko te jeve, doćeš ti za 2-3 dana kad krenu oči, ispadati, evo, ispadaju.